Poštovani gledalci, dobrodošli u najnovije izdanje Welcome to Chatziland, sa vama autor i voditelj Vladimir Vesić, Sićve 023, a moj i vaš današnji gost, čovjek koga mislim da ne treba previše predstavljati, reći ću samo dva pojma. Who is the best? MotoGP, Aleksandar Đankić, popularniji u narodu kao Junkie Baby. Aco, dobrodošao. To je pet pojmova već, da. Dobro, dobro, ali Dobro, okej, ajde. okej. Vidi, oni stariji te znaju naravno kao pa jednog od ljudi koji su učestvovali u začetku srpskog modernog repa sa sjajnim sastavom Who is the best. Oni malo mlađi, mada i oni, ajde, stariji, te pamte na kanalima Sport kluba kako si sa Srđanom Ercegom činio zaista tandem za MotoGP. Ljudi dalje se pitaju pa gde je Đankić i tako dalje. Znači ti si stvarno jedna neverovatna osoba, čovjek koji nikad manje nije govorio u znači nekom prenosu i ostavio nikada veći trag. Naravno, ne zato što ti nisi želeo, već Srki je takav, voli da priča i pored njega nije lako Aha. baš opstati, zato veliki pozdrav za Paju Živkovića koji nadam se da nas gleda i Mene, prati, koji zaista je takođe ušao već u srca automoto fanova sa Formulom 1, on i Srki. Prvo, ajde da te pitam kako si, kako provodiš dane i da nam najaviš jedan projekat. Verujem da će gledalce to posebno zanimati. pa, ovaj, moram da se zahvalim na pozivu, bio sam par puta na Zoomu, radio sam neke svoje podcaste, ali prošlo je tada dosta vremena. Ovaj, pa, okej sam, trudim se da, znaš, kao, nikad nisam volao one floskule, kao gledaj sve pozitivno i dobro se dobrim vraća i te stvari, mislim da su to izmislili neki ljudi koji su možda pametniji, s druge strane bezobrazniji od nas, jer to tako ne funkcioniše, ne znam da se slažeš sa mnom u realnom životu. Tako da je bilo onako svakakvih problema, tamo od leta prošle godine i ti problemi dan danas traju, ali jebi ga, gura se. Mora. Pa, pa i mogu da se složim, to jeste i moto na kraju krajeva. Čovjek, mislim, život je gotovo neprestana borba i ono što sam ja negde naučio da kada pokušaš racionalno da sagledaš život nosi mnogo više borbi sa tim nekim brigama i problemima nego generalno tih istinskih srećnih trenutaka. Mislim, to može, ne kažem da se nabroji na prste jedne ruke, ali znaš, to je sad i pitanje šta su istinski srećni. To može da se meri, recimo, ajde, iz neke moje perspektive sa rođenjem deteta, sa tim nekim stvarno blagoslovima, ono, a s druge strane imamo brige na dnevnom nivou i mislim da brige na dnevnom nivou nisu samo ekskluzivitet nas, ajde da kažem, običnih građana nekog takvog, ono, ne previše bogatog materijalnog stanja, nego da su iz, ono, znaš, kad kažu floskula i bogati plaču, a ima i Da, toga, da. mislim, znaš, ono, tako da zavisi kako je kome. Pa ajde negde da krenemo u tom maniru, mislim, pričat ćemo mi o E, muzici, o nekim stvarima, ali ti si rekao tvoje lično, naravno, poslednjih godinu i po dana, mi poslednjih godinu dana imamo uh, jednu situaciju generalno u društvu gde mislim da nema baš previše razloga da budemo srećni i ono generalno nešto zadovoljni. Tenzije se dižu, vodi se jedna ozbiljna borba i sad to je pitanje da li je to samo borba trenutno, ne znam, protiv ove vlasti, ovog režima ili se borba vodi na mnogo, mnogo više nivoa i da prosto neke ljude, mislim sve ljude da je uhvatila da moraju da se bore, pa čak da moraju da se bore i sa unutrašnjim strahovima i sve više se vidi da uvlači one ljude koji su osjećali nekim konformizam u ovom nekom vremenu, smutnom vremenu poslednjih 10-15 godina. Pa, znaš kako,
živimo u istoj zemlji, ne volim, pardon, sa nekim ljudima sam ulazio, ne u rasprave, ne, neku vrstu sporečkanja, ajde da kažem, na Spaceu, na Twitteru, kad im kažem da ja, moje mišljenje, ja za sebe mislim da sam prvo građanin Srbije, pa tek onda Srbin, zato što živim u zemlji koja jeste koju čini većinom ljudi Srbije ili srpske nacionalnosti, ali živi i drugi ljudi, tako da za mene građanin Srbije ili građanin Beograda ili građanin Zrenjanina, Novog Sada ili Prištine, Niša, prvo moraš da voliš svoje da bi mogao što da pričaš o nekim temama, a to što si rekao, pa mislim da je to više borba za sistem, mislim da bi mi svi volili da živimo u zemlji u kojoj recimo na svake 4 godine ili barem svakih mesec, dva pre tih 4 godine pogledaš malo u predizbornu kampanju, ko šta priča, ko šta s kim priča, što više lice u lice, razgovora, plenuma, ovih i onih, i onda kao kažeš, ovaj mi je kao cool ili ova gospođa mi je cool i kao da vidim ko je šta, dođeš u nedelju, glasaš, uveče 8, pola 9, kad pristižu listići, pogledaš šta se desilo i u ponedeljak se budiš opet 6, 7, neki ljudi ranije u 4, 2, u pola 2. Evo ja ovde kod mene imam pekara koji se svaki dan budi u pola 2 ujutru da bi stigao da umesi hleb i da bi stigao do kvantaša i da bi otvorio radnju u 6 i tako dalje, tako da i ako ta partija za koju si glasuje neki politički pokret, pošto partija, od reči partija, kaperam onog džigerica, boli svakoga, nastavi to nešto, tako da mi se ne sviđa što su, pa vratno i mnogim ljudima, što su kod nas ljudi iz politike postali estradne zvezde i što više znamo o njima i opšte o onome šta rade nego o nekim ljudima, mislim, ne znam, ja uvek kažem, daj ne vedite mi 5 rock and roll bendova koje trenutno postoje u Srbiji, da rade. Znaš, kao, ne znam, ne znamo mnogi takve stvari, izgubili smo, ne znam, stvari kao što su Fest ili i Exit i milion drugih stvari i onda mi se to ne sviđa, ne želim da znam ništa o tim ljudima i želim da znam samo njihove političke stavove i Nažalost, znamo kasnije. mnogo. Nažalost, i to ne samo koji su politički hroničari koji prate politiku. Upravo možda čak oni najmanje znaju o kome se radi. Mi koji pratimo sport, ljudi koji prate muziku, umetnost, film, znaju bukvalno svakog političara, bukvalno onog najmanjeg ćatu, jer eto, desi se smislom nesrećnih okolnosti, sticajem, da taj vodi, ne znam, neki festival, da taj vodi neki sportski klub, da ti od njega zavisi, dobro, sad ajde, manje zavisi ta produkcija i to sve, ali opet ima i tu, onda sad pokušavaju, recimo, imamo i dugo taj fenomen da muzičke estradne zvezde pokušavaju da se umile političarima i da sad neke otvoreno kažu, pa eto ja se nadam da će kada taj postane generalni direktor RTS-a da ću konačno ja zasluženo da dobijem prostor na RTS-u. Mislim, to je, ako mene pitaš, degradacija čitave te profesije. Mislim, eto konkretno muzike, ako imamo raznih muzičkih žanrova, raznih ljudi, takvi stavovi prosto degradiraju, mislim, to. Pa, ono, ne postoji ništa sem trash muzike, to je ona stara priča s kojom sam već postao dosadan, verovatno, da genocid nad jednim narodom može da se napravi na više načina, naravno, pre svega fizički, koji je najbolniji, ali kulturni. Kada uništiš kulturu jednog naroda i kada uništiš neke stavke koje su nama, recimo, kad smo bili klinci, bile bitne, pardon, i da nam nisu bile bitne, roditelji su nam objašnjavali da treba tako da bude. Tako da je umetnost kao umetnost, ne samo muzika, uništena i onda je to krenulo tamo negde
ako se ne varam, sredinom 80-ih, kad je već polako počeo se priča o raspadu Jugoslavije, i onda je krenulo Moj mile moj, koliki je tvoj, tri tačke i ostale priče i eto sad te neke osobe zovemo divama, pa ne znam, za mene je diva Milana Dravić i mnoge druge osobe iz naše istorije, bliže ili ranije, iz Prvog, Drugog svetskog rata, ali eto kao došli, kako se ono kaže, došli divlji, oterali Pitome. pitome. Da, Da, upravo to si sad načeo. Nekako možda vidimo zanimljiv fenomen našeg repa. Ajde da se tu bacimo. Vi ste Who is the Best krenuli početkom 90-ih, ako se ne varam, neke, šta ja znam, da li 92. ili možda ranije. I čini mi se nekako, da mi se čini, nego sam gotovo siguran da je rap tada bio, ajde, što bi se reklo, underground ili stariji kadrovi, da tako kažu, subverzivan, ono, znači da je išao protiv nekog tog sistema i to nije samo, ajde, ekskluzivitet našeg podneblja, nije ekskluzivitet samo slobe 90-ih, već generalno i u Americi, mislim, original rap je bio subverzivan prema tim klasnim da, nejednakostima koji se očitovao posebno u odnosu prema crncima i tako dalje. A sada je rap postao mainstream praktično. Znači, sada da. je, da kažemo, poslednjih bar nekih 10-15 godina i gde mi vidimo i po tekstovima da tu nema toliko mislim, taj koji je mainstream, ja bih ga nazvao IDJ rap, u suštini, bez namere da vređam ljudi iz IDJ-a koji rade dobre stvari na polju produkcije, mislim, to posebno, ima tu raznih žanrova, ali zato što je taj kanal otvorio negde vrata, ono, svima posle kojih neke 2010, ajde, ako se ne varam, to gde su glavne teme izlazak u grad, Beograd na vodi, ludilo, zezamo se i tako dalje. Kako ti objašnjavaš, ajde, taj fenomen? Da ja malo manje pričam, više ti. Ne smeta mi, Da, da, da. radio sam sa Srđanom 18 godina, tako da. Pa znaš kako, nije to ni malo slučajno. U principu, rap kao rap, odnosno hip-hop kao taj neki, što ti kažeš, subverzivna umetnost, stoji iz milion malih priča, kao što su grafiti, skateri, roleri, breakdanceri, DJ-evi, MC-evi, znači to je cijela jedna ekipa Zajednica. umetnika, da, zajednica koja se zove hip-hop, a rap je jedan od delova, i ti si u početku repa imao sladunjave pesmice. Prva rap stvar koju sam ja čuo u životu je bila LL Cool J, I Need Love, to je klasična, mislim, ono kao, kad bi prevao na srpski, mislio bi da je recimo Dr. Iggy, ono, kada se sam u svojoj sobi, u glavi mi si mi ti i tako te neke stvari, Da. sada da parafraziram, da ne skrnavim LL Cool J-a, ali onda su se pojavili ljudi koji su na to malo drugačije gledali. Pre svega Public Enemy, koji su eto zaradili taj elitni status, koji su eto nastupali i sa nekim rock bendovima i sa U2 i sa Rage Against the Machine i sa nekim drugim bendovima, su to oni prepoznali kao ideju, a blago rečeno ta muzika nije bila komercijalna, mislim. To je muzika koja je sastavljena od semplova, mislim da se vrlo malo sviralo u toj celoj priči, ali onda si imao, naravno, posle su se pojavili i Run DMC, u stvari oni su tad i postojali i ta druga, ali je bilo tako nekako, svuda si negde vidio malo bunta. Više Onda reči, Ice-T, manje muzike. da, da, i onda je ono Ice-T što je rekao davno, rap je počeo da bude slušan i popularan kada su bela deca počela da slušaju
rep. Znači, dok god je to bilo getoizirano, dok god je to bilo Vesić i ja slušamo, a ceo moj blok ovde sluša, ne znam, turbo folk, to nije moglo da uspe. Međutim, onda, a to se događa i kod nas, da ne skačem s teme na temu, ali ljudi to vole, samo što klinci to nemaju gde da čuju. Ja sam imao jedna moja drugarica je pustila to detetu, to je devojka koja je tinejdžerka, 17-18 godina, ne ta moja drugarica, nego njena ćerka. I ona je bila kao to jedina u razredu koja nije slušala nja, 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 nja i autotune i to. Ja ništa tu autotuna koga koristi i uglavnom ona je kao, znaš, čak i, znaš, bullying, znaš, psihičko nasilje, što ti kao vidi ove, vidi one. Bila je outsider, drugim rečima. Da, u principu da, za te godine i sam znaš, Jasno. mislim, je lako upasti u taj outsiderski fazon kad se još razvijaš, kad ti se maltene čula razvijaju, još uvijek ti si mozak razvija i upija Ti si prve, kasnije ponosan što si bio outsider u nekom vremenu, da, ali tada nije lako. Tada da, definitivno nije lako ali kad to ona je imala doživljavaš. u telefonu joj je Keva, okačila je neke pesme, naše konkretno i još neki drugih izvođača. I ona je to slušala i onako na odmorima i ovi deca ovo kao, šta ti to kao, pa kao poslušaj, sad čuju, ne znam, nas, čuju Sunshine, čuju Robin Hood, čuju, ne znam, Sunshine misli mene gone, ono kao, ju šta je ovo, je super, kao, znaš, kao, gde ti je ovo, kako, kad je ovo, pa kao to ti je neka 90, u rasponu 91. druge do 95. 6. toliko nema, znači, kao pre 30 godina, kao, šta me ložiš. I onda su ljudi počeli od nje da skidaju te pesme i onda se desi varijanta da sad ceo razred počne da sluša i to i Adele, ostalo, takozvani brzi bendovi Srbije, Playboy, deca loših muzičara, milion bendova tog tipa. I znači ljudima, ali to se namerno radi, znači ne radi se ništa, ni jedna marketinška kampanja, ni jedna ta vrsta uništavanja, nema smisla ako se to jedno ponovi, ako se ponavlja svaki put, ono kao, što ono kažu, samo glup čovek može da svaki put radi istu stvar, a da očekuje drugačiji rezultat. Znači, ako radiš istu stvar, isto će se desiti, tako da garantujem da nemam ništa protiv IDJ-a, oni su super cool i profesionalni momci, ali samo, ako već kopirate sve žive po lošim stvarima, onda znaš, skapirajte da je sad Pa i rap, to je R&B, ono što smo počeli da pričamo, mešanje, mislim, te politike u sve, što mi smo možda 2000-te nominalno rekli idemo u kapitalizam, kao sproveli smo tu revoluciju posle 5. oktobra, ali to je nominalno, međutim mi smo od kapitalizma uzeli samo najgore, uzeli smo kapitaliste koji su gramzivi, znači niti smo uzeli ni dašak slobodnog tržišta, niti smo uzeli konkurentnost, niti sve i dalje regulativa, sve se i dalje znači, sve tu država, ajde da kažemo država, ali to je u stvari partija, jer ovde je partija zajahala državu, mislim, kao svoj feud, sve se to kontroliše, znači kao što se kontrolisalo to i za vreme komunizma, samo, ajde, da li su imali više ukusa, da li su bili malo sigurniji na vlasti, mada i tada si ti imao na primjer, ajde da kažemo da je rock and roll bio tada negde popularna muzika, najpopularnija, ali si imao tada i subverzivni rock, a imao si i sladunjav, kako su ljudi nazivali, pastirski rock, mislim, na kraju krajeva. I to je negde bilo namenjeno određenoj publici, iz toga se negde regrutovalo. Ja kad sam proučavao, pošto dosta sa poslednje vreme bavim fenomenom glasača Srpske napredne stranke, ne toliko te partije, nego uopšte Srpske napredne stranke, radikalne stranke, SPS-a, JUL-a, i ja dolazim do zaključka da to dosta evoluira, da na primer oni
siromašniji slojevi, da se njima ubacuju sadržaj narodnjački, u svakom smislu narodnjački, znači od onih kvazi patriotskih, mi se i dalje protiv svih borimo, nas i dalje napadaju, zna se ko su nam neprijatelji, znači nekih najnižih nacionalističkih, ali pošto je shvatila, naravno, Kamarila da ne možeš samo od njih da živiš, ne možeš samo od njihovih glasova, ti moraš da imaš i glasove, uslovno rečeno, srednje klase, više, i njima se poture jedan drugi narativ, a to je, brate, nije bitna istorija, nije bitna politika, nisu bitne te teme suočavanja sa prošlošću. Ne, bitno je da ti možeš da izađeš napolje u dobrim kolima, brzim kolima, da odeš u Beograd na vodi, da nađeš ove silikonjere, sve idemo, alkohol, zezanje, brza lova i tako dalje. Znači, jedan onako prilično isprazan stil života, da se time napadaju i da otuda imamo, znači, i tu poplavu u muzičkom smislu. Ne znam da li se ti slažeš negde tu sa mnom, kako ti vidiš tu situaciju? Pa muzika prati život, mislim, u principu, kažem ti, treba da ima svega, ali ti kad ljudima, pogotovo mladim ljudima, kad daš izbor, znaš, možda će i dalje većina slušati neku vrstu muzike koju ti i ja ne slušamo, ali će biti mnogo veći procenti ljudi koji će kažu, znaš, kao, znaš, današnji klinci kad čuju EKV, to im je kao meni kad si pustio, ne znam, Beatlesa i Stonesa kad sam imao 16-17 godina i pre toga, kao, šta je ovo, kao. Znači, ljudi ne znaju, a to su već ljudi, kao što smo videli, to su već ljudi, mi mislimo kao klinci, sede ispred kompjutera i igraju Warcraft ili, ne znam, neku pucačinu iz prvog lica ili šta god. Nisu, oni su vrlo emancipovani, imaju celu istoriju sveta i ceo svet na jednom dlanu, na mobilnom telefonu. Ono što mi nismo imali, ali dobro, to ide vremenom, ali jednostavno treba da bude neka hijerarhija, ja nemam ništa protiv toga da bez obzira kojoj stranci pripada, ili bilo šta, ako je najbolji za taj posao koji treba da obavlja, nemam ništa protiv odakle je ideja, ako će tebi, meni ili bilo kom petom biti bolje. Međutim, kao i svuda u svetu, mislim, koliki je procenat političara koji zaista ulaze u politiku da bi pomogli ljudima, mislim, možda 0 do 4, 0 do 5, mislim, i to na lepe oči. I to mi je uvijek bilo zanimljivo, to treba da objasne sociolozi možda pre svega, pa i psiholozi, ali sociolozi pre svega, kako se događa taj prebac, kako bih ga nazvao, znači, ja glasam za tebe i ti dođeš do neke pozicije. I posle 5 dana, kad si ti sad već krunisan i ja dođem da ti tražim nešto, ti mi kažeš, molim, daj bre, kao, a ti si došao zbog mene na tu poziciju. Razumeš, znači nije da si dobio sedmicu na lotu, pa troši pare kako god hoćeš, nego kao, i onda ljudi stalno padaju na iste priče, 6 Znaš šta bih ja rekao da je godina. to u pitanju? Da to nije, pazi, političari uzimaju šta im život pruža. Oni su ljudi isto. Znači, ako ti možeš da budeš dahija, kog niko neće ništa da pita i kome je sve dozvoljeno, pa izvini, malo zavinimo u ljudsku prirodu, pa ko to ne bi prihvatio, je li tako? Mislim da smo mi krivi. Mislim da smo mi krivi što mi nemamo očekivanja od njih. I ne da nemamo očekivanja, nego nemamo zahteve. Jer oni na kraju se biraju da budu na javnim funkcijama. Biraju se da vode računa o javnoj imovini. Na kraju krajeva. A to je imovina svih nas. Mislim, šta god neko misli, koliko god da je to utopistički, ali jeste. Imamo pravo da donosimo odluke vezane za sve nas. Imate pravo, imate obavezu ljudi da nas pitate da li smete da, ne znam, privatizujete generalštab, da li ima. Mislim da to polazi od ljudi. Da ljudi moraju da vrše taj pritisak, da ljudi moraju, da li će to, pazi,
Sad su to modaliteti. Da li možda ako se promeni izborni sistem, možda je drugačije ako ti biraš poslanika, znači ti biraš ličnost, onda on mora da ide u pastvu, mora da ide u masu i moramo da ga vidimo, jel tako? Mislim da vidimo za koga glasamo, umesto što, eto, svi smo se sakrili sada iza Aleksandra Vučića, ranije iza Borisa Tadića, nekada pre iza Slobe, Tita Koštunice, ne znam, i kao, pa dobro, da on je uz Koštunicu, to glasamo za njega. A glasaš u stvari za nekog, bre, vetropira, čovjeka koji ni ne zna gde je našao, gde je zašao, samo mu je da se uhvati dobre sekretarice i tako dalje. Možda je, vidi, da li je to je pitanje. Imali smo mi i taj većinski sistem na početku parlamentarizma, pa onda ljudi u Rakovici glasaju pre za Šešelja nego za Borislava Pekića na kraju krajeva. Sve to treba razvijeti, ali mislim da je tu glavno, evo vidim po ne samo botovima, nego vidim obični ljudi nižeg obrazovanja, nižeg materijalnog stanja koji brane ovu vlast. To su u suštini svi kažu, pa on je država. Koda, to je normalno. Malte ne kažu, pa on je naš gospodar. Oni prihvataju da imaju gospodara. I oni odmah prihvataju taj odnos, ja sam njegov kmet, on je moj gospodar. Pa to je ono, moramo da imamo vođu, ja ne znam zašto bi morali da imamo vođu. Bolje da imamo 12, 15, 20 pametnih ljudi. Evo ti primer, u Portugalu šta se desilo, oni su, to je mene baš začudilo, ali sam gledao dokumentarce o tome, oni su u jednom trenutku imali najveći broj narkomana u Evropi i u svetu su bili tamo, ali u Evropi su bili kao, znaš, ko bi rekao, lepa zemlja, znaš, kao, sve, mislim, imaju sve, imaju lepo vreme tokom cele godine i sve to. I šta oni urade, vide da je ono, kao đavo odneo šalu i skupe najpametniji ljudi iz te zemlje, u smislu najveći stručnjake za sve. I oni tamo većaju kao ono, u kaubojskim filmovima, oni indijanci, ono, kad se okupe na brdu. I kažu, slušajte ovako, mi ćemo sve da legalizujemo, ali po tim uslovima. Znači, ne znam, sve te pare koje smo trošili, u principu, oni su izračunali koliko puta njima više treba, kratko ću, ako ti nije zanimljiva priča, Veoma je zanimljiva. Ne, legalizacija droge je veoma zanimljiva priča. Da, i onda su oni skapirali da to, koliko oni troše na zatvor, na zatvaranje tih ljudi, u principu ja mislim da za zatvore nije uživalac, nego prodavac droge. Uživalac može da bude neko koji desimo se tako, nemam pojma, proba jednom, dva put, mislim ono. I onda kad su skapirali da sve te pare preusmere u lečenje, u testiranje stalno, u edukaciju ljudi, jer čovek ako mu država pomogne da on krene na fakultet i levo desno, da mu nije ono dok on mozak... Potrebna je edukacija roditeljima. Možda njima čak i potrebnije da znaju kako da se nose kada vide da im dete upalo u taj vrtlog. A dete s druge strane upadne obično u taj vrtlog jer im se ne poverava, jer to je čitava ta spirala. Pa to, ali kažem ti, prvo je to bilo kao wow, kako sad, to isto važi za legalizovanje prostitucije, ja bih to legalizovao. I onda su naravno se ispustile cene opijata, droga, sve to, jer, znaš, ono, kada to država kontroliše na pravi način, padaju cene distributerima, da tako kažem, tih ljudi, jer mi imamo u prodavnicama i alkohol na sve strane, i cigareti, i sve to, pa ti pogledaj... I kladionice. Pa, naravno, i ti sad pogledaj koliko ljudi je ikada se overilo od marihuane, a koliko ljudi je umiralo i umire dan danas, nažalost, od posledica alkohola,
cigareta, što u saobraćaju zbog alkohola, što uopšte zbog drugih svih medicinskih problema. I oni su posle, ne znam, 5 do 10 godina napravili neke fantastične rezultate, da su prilike prepolovili, ne možete to sad odjednom kao cap nema, ali su prilike prepolovili tu celu priču i ljudi su bili oduševljeni, znači nije to legalizacija kao uđeš u prodavnicu, tetana, dajte mi jedno 2 ćamila heroina i on malo vutrice za kusur, ono, To ti isto umesto u žvaka. apoteci kad pokušaš bensedin da uzmeš, treba ti recept. Pa Mislim, su naravno, to opijati. ali ono kao, i onda su sve te pare i naravno država je uložila još para i onda su oni to, znači, uložili u lečenje. Džaba je zatvarati ljude kad je taj proces je već gotov. Znači, ne možeš ti, to teško je izlečiti neko koji je 30 godina narkoman, ali neko koji je tek počeo ili je pao bez veze, obio prodavnicu zato što su mu trebale pare za ovo za ono, u redu, ne kažem baš da treba da radi u butiku, ali treba mu dati šansu u smislu da postane čovek jednog dana. I eto, oni su uspeli to da urade i to je sve bilo javno, naravno. I kao, eto, to sam gledao na onim TED nagradama. Jedan britanski kolega je baš pričao o tome da to je malo poznata stvar, a oni su tako rešili. Tako da bi ja volio kod nas da ono kao, ko god, šta će, ko će, partije i to, muka mi je više od toga, dogovoriti se ljudi da mi vidimo kako to da se reši Ne, i to je jedno kompletno licemerje. Ja slušam ljude, znači, kao kad se spomene legalizacija prostitucije, Bože, sačuvaj, kud naopako. Pa izvini, ti prvi plaćaš prostitutku. Čemu ti da, pričaš? da. Mislim, Pa, koliko ti znaš ljudi koji plaćaju, mislim, prostitutke i tako dalje, koji plaćaju za seks? To je, bre, izvini, to je potreba. Mi možemo da se pravimo kako je to, ne znam ti, nije, ne mora, ali ljudi to vole. Ne bi toga postojalo da ljudi ne vole. Ili, pa naravno, ili u slučaju, što ti kažeš, marihuana, ovo, ono. Naravno, vidi, mnogo je lakše ići populizmom, zabraniti, kažeš, ne, to je zabranjeno. Pa videli smo šta je bilo sa prohibicijom. Ljudi, bre, nikad više pa pili. tako, Za pa, 50% poraslo, mislim, kupovina alkohola. pa tako u principu je nastala mafija. Mafija je postojala u Italiji hiljadama godina, ali mafija je prvi ozbiljan kapital zaradila zbog prohibicije. Znači, zato što su, ne znam, litar viskija Krijumčarenje. prodavali, pa naravno, litar viskija nije bio kao što je bio do tada, nego je bio 100 puta skuplji, onda se veći i veći novac zaradi, a te, što ti kažeš, populističke priče, to mi se ne sviđa kod naših, zato što u principu uvek pričam to što narod bi popularno trebalo da želi da čuje. Sve otkud ti znaš šta narod želi da čuje, znači kod niko ništa, ono, pogledaš u zadnjih 34 godina, ne zna se ko ima više afera, privatnih snimaka, orgijenja po kafićima, diskotekama, splavovima, svašta ono, kao sve to zabranjeno, sve ovo, sve ono, sve ono, jeste zabranjeno dok god mi držimo poluge te cele priče, a kada nije zabranjeno, onda možda i to nije neki biznis u koji se treba previše uletati, jer nagrada je mala, a kazna velika, tako da jednostavno jao nikad ovo, nikad ono, nikad ono i onda se neko narolja od rakije i sedi i priča na televiziji sa državnom frekvencijom i to je kao u redu. Onda je u redu da ja volim pivo, mislim, ono kao, nisam toliko odlepio da ne volim, ali kad vidiš da je recimo firma koja proizvodi pivo glavni sponsor naše fudbalske reprezentacije, to ne bi smalo se događati u jednoj državi. Jednostavno, Pa da, nemam ništa protiv, ali kao čekaj, moramo da stani, vodimo pazi. računa kakve poruke kome šaljemo, mislim. Pa mislim, ono, kao, svi će kažu šta ovaj priča, lupira se, pa ne, nego, Sad će i nas ja mislim da optužiti za licemerje, mislim, da, ono. Ali ne, mi da, nismo licemeri. doduše, doduše ovi naši igraju kao da su pijani, ali to je već No. druga tema.
možemo i nje da se dotaknemo na kraju krajeva, ne sad, ali Ali, upravo to, taj populizam, to licemerje, pa evo, najbolji primjer je moj naslovni lik, mislim, na ovom Welcome to Chatsiland, znači naša bivša premijerka, sada predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić, znači mi nemamo legalizovane gej brakove, mi nemamo legalizovanu gej zajednicu. To ovdje kad se spomene, to je kao da si, a ne znam, mislim, spomenuo da treba da streljamo ljude i tako dalje. Znači, to je usvajanje djece i to. greh najvećih razmjera. Ona žena ima porodicu. Mislim, pravi svoju gej zajednicu. Pa Da, dobro. Šta one, je li ona prihvatljiv gej? da. Da, prihvatljivi gejevi i neprihvatljivi gejevi. Pa da ti kažem u stvari, ja imam dosta, upoznao sam eto kao, dugo sam u medijima, pa upoznam ljude raznih Profila. i vera i profila i seksualne orijentacije, znači ono, i uvijek kažem, znaš šta, ako idem ulicom i neko me saplete i ja polomim nogu, će meni biti lakše ako me sapleo gej, tranđa ili neki straight lik. Neće mi biti lakše, morat ću i dalje da stavim gips i da ležim 6 meseci i da radim vežbe posle toga. Tako je. Tako da, ono uvek, Martin Luther King, ona stara njegova, mislim, pokojni naravno, znaš, da ne treba gledati po boji koži, nego po boji duše i po sadržaju duše, oni koji imaju dušu. Mislim da je pogrešna priča da svi ljudi imaju dušu. Svi imaju, ljudi imaju dva plućna krila i bubrige i sve to, ali nemaju svi ljudi dušu. Pa duša Jednostavno, se nemoguće. hrani. Duša se hrani, duša se neguje. I sad zavisi Pa kako to, se oblikuje, zavisi ako je nedovoljno hraniš nečim, a to su, mislim, razni sadržaji. Umetnost je jedan od sadržaja koji hrani dušu. Knjige su sadržaji koji hrani dušu, jer negde moraš i da hraniš mozak da bi hranio dušu. Ti moraš da širiš znanje da bi mogu da stičeš neke vrednosti, a to je sve negde odlika duše, to te stvori kakav si čovek. I onda mi najčešće vidimo da ljudi za koje većinom kažemo da su loši, da nemaju duše, to su ljudi koji ne vole umetnost, koji ne razumeju umetnost, koji ne razumeju literaturu i sve. Ne moraš ti sve što pročitaš sa tim da se slažeš. I treba da preispituješ. Ali ti da bi pa treba, preispitio. treba sve preispitivati, mislim, znači, mislim, ne mislim da treba ići do baš krajnosti, ali i ljudi koji misle da je zemlja ravna, nek su živi i zdravi, meni to Ok, sve, to vidi, je ok, sve u neka, redu. ali neka izložu argumentima. Pa to, Nek, ali kažem ti, mislim, to, vraćamo se na taj populizam stalno, da ljudi hoće da hoće da pričaju ono što ljudi žele da čuju, dok tako nešto ne prođe i onda dođe taj ponedeljak, utorak, svi se vrate na posao i onda šta je bilo za ovo, biće. A šta je za ovo, to, ne znam, sledeće godine na jesen, pa prođe sve levo, desno, tako da meni je to, nemam ništa protiv god je na vlasti, samo da odradi barem 50% iz svog programa, pošto sve te stranke imaju poprilično slične programe, sem nekih ekstrema. Ali eto, to što kažeš za gej populaciju, to sam počeo da pričam, upoznao sam ljude i možda je ružno čak i reći normalni ljudi, isti ljudi kao što smo ti i ja, mislim, ne plaćaju porez ovde, rade. E, dakle, shvatili smo da taj populizam i licemerje, to je onako možda i krunski problem ovog društva, a kada govorimo o populizmu, moramo se dotaknemo oblasti koja je nas dvojicu konkretno spojila, a to je sport. Znači, ti, pored MotoGP-a, gde su te gledalci najviše upamtili, ok, i ženskog tenisa, i to mora da se spomene, veoma najviše smo pričali o košarci, veliki si ljubitelj košarke i kako ti vidiš ovo što se dešava u našoj košarci, ovaj hype, Zvezda, Partizan, Evroliga, da li je to vrsta na neki način jeftinog populizma ili je to negde u ovim
tmurnim vremenima neka hrana za dušu, mislim i običnom narodu koji bi ipak samo da se razonodi, moramo da shvatimo da funkcija sporta negde jeste to. Pa mislim da je hrana za dušu, dobro si rekao. Populizam nije zato što je kod nas košarka uvek bila popularna, nije kao u Dubaju da je stara 3,5 meseca, uz dužno poštovanje tog tima i uopšte te zemlje, ali bar nešto, ono, znam. E sad, da li treba prebacivati politiku na tribine ili samo navijati za Zvezdu i Partizan, Partizan i Zvezdu, zavisno za koga navijaš svejedno, i za neki drugi, treći, četvrti, peti tim, to je već sad šira tema, nisam siguran da to imam odgovor, iako neki kažu trebalo bi, zato što je nekada sa tribina sve kretalo, neki kažu A, ne. Razvučeo sam pitao populizam, ne misleći toliko na samo košarku koliko na način kako su stvoreni ovi Zvezda i Partizan u smislu kao jaki evroligaši. Tu je zaista, to ne može niko da ospori, jak upliv države, kapitala i svega, znači koji ih je digo dotle da imaju budžete koji mogu da konkurišu ovim evropskim gorostasima i zato mi imamo iz nedelju u nedelju u suštini da su Crvena zvezda i Partizan barabar sa Realom, Panathinaikosom, Monakom i to sve i da su negde legitimni kandidati, pa i za playoff, pa i za Final Four, što ne reći, a kada dođeš do Final Fora, to su te dve utakmice i tu imaš šansu da budeš prvak Evrope. Negde mnogi to vide kao dobar način da se kupi vernost tog najtvrđeg sloja, znači navijača, koji, sam si rekao, sa tribine tu dosta kretala. Da li je ovo način da se oni pacifikuju, time što se odvoje, time što im se daje jedna ozbiljna zanimacija, ili kako vidiš ti to? Pa, mm, ono što je jasno je da i Zvezda i Partizan imaju šanse svake godine naprave neki korektan rezultat, zato što je mnogo manja lova u košarci, bez obzira što je velika, ali je mnogo manja sad ne zvuči, ne znam, s obzirom da znamo gde živimo, ali ti sa nekih 20 miliona evra možeš da napraviš uz malo sreće i mnogih drugih stvari, ali može da napraviš tim koji može da napadne Final Four ili top 8 Evrolige. U fudbalu je to nemoguće. To jedino da ne znam šta da uradiš, da ubodeš najboljih 20 klinaca kada imaju 14-15 godina, pa da ih kupiš za Čak male mislim pare. ne to, nego da ubodeš one od 17, 18, Pa to, 16, ali 17, koji mogu odmah da ti zaigraju i da se desi da će tad igrati fudbal kakav nisu ni sanjali, da će igrati fizički, da će da napupe i tako dalje. Jer ako ih kupiš od 14, 15, 16, je gotovo, on je već prodat. Kraj pa ne, priče, ali to, znaš. mislim da smo se razumeli, znači Da, da imaš ludu takvu sreću. sreću da kupiš ono jedno 10 Mesija i 11 Cristiana Ronalda i tako nešto, i da onda s tim, a i taj tim ako nešto napravi, to će sve da se rasproda posle godinu dana i nešto, ranije je bilo to barem prvo ono do 28 godina, pa su smanjili na 23, 4, pa ovo pa ono, sad jednostavno, a za tih 20 miliona evra, ko što nisu male pare, to ogromne pare, ti u fudbalu apsolutno ne možeš ništa da uradiš, mislim, da to je cena, ti više pratiš strani fudbal, ja ono nešto malo preko Mislim, ako kladionice, ćemo da tako budemo to, realni, Zvezda je, eto, za 20 miliona evra kupila sada 4, 5 stranaca možda. pa da, ali u evropskim I to okvirima, kakvih? Ništa da, ono posebno, mislim, pa to gledajući taj kažem, najviši nivo. eto sad je onaj, da igrao je mali, je li u Bormutu beš igra,
ovaj dečko, 18 godina, Jest, Veljko centarka. Milosavljević, da. Da, i oni gledam na Twitteru navijači Bormuta koji, kao jebote, super, kupili smo dečka za tipa 15 miliona Da, evra, što je za njih kao, otko znam, a prodali smo dva igrača za 110. I kao da. kakav biznis smo napravili, još nam ostalo, znači zamisli ti, mislim, ono kao, Pa ja iz... sam imao stalno tezu da koja je razlika između Zdravka Mamića i Zvezdana Terzića, što kada dođe, ne znam, premijer ligaš, da li Tottenham, da li ne znam ko god iz Engleske i pita nekoga za cenu, Mamić odmah kaže 20 miliona. A mi Dobar se dan, dobar zadovoljimo dan, sa dobar 5. dan. I onda kad mi kažemo 5 miliona, Englezi se gledaju jer je za njih, za premijer ligaša 20 miliona je čista bagatela. Kažu, čekaj Pa, bre, kojih 5 miliona? Pa taj onda verovatno nema ni dve leve noge, ni to, ko zna kakvu mi prevaru gledamo. A ti kad njima kažeš za poluproizvod 20 miliona evra, pa dobro, to je ta cena, mislim u redu, da, ono, znaš, iskeširaće, kao jer računa prodaće ga za, ne znam, 50 miliona ovako. I onda pa je, da, 20 miliona je cena, možda to je nam... mi smo dugo razmišljali na malo šibicarski, ali ja imam takođe teoriju, to je zato što, ne, okej, mislim, Mamić je posebna sorta i vidim da ga Terzić sve više kopira. To je zato što oni vode, ti ljudi vode bre javne klubove, državne klubove koji nisu njihovi. I on može da na nijednom transferu pukne 5 miliona, na drugom ovo, to će sve da pokrije narod ili ti država, mislim, ali tako. Ono, Pa, nikakav nije problem. pa, znaš šta, ali kad govorimo o tim cenama, mislim, znaš, kao, ti za 20 miliona možeš da kupiš u ono ligama petice, pogotovo ono Premier Liga i Španija, možda kupiš jednog korektnog desnog beka, levo. Mislim, sad su takve cene koliko ja kapiram, mislim. Evo, Realu se bio povredio tipa nešto levi bek, šta je bilo, šta ćemo, mislim, ne možemo čekamo 3-4 meseca da igramo tamo da izmišljamo, uzet ćemo Mendija za 55 miliona, tu da bude do kraja sezone, pa ćemo da vidimo ovo ono, čovjek reprezentativac Francuske, koja u to vreme, ja mislim, bila najjača na svetu, gdje je bila aktualni svetski prvak ili evropski, tako nešto. Znači, ono kao, znači, kad ti imaš takav kapital, ali opet dolazimo do toga da drugačije možda razmišljaju, ne možda, nego sigurno razmišljaju ljudi koji ulože svoju kintu klub Normalno, pa i onda, znaš, prvo moraju da imaju uspehe, drugo, on ja mora koliko da ima od znam, toga nešto. Nešto mora od pa toga da, da ima. Da li je to profit? Ako je profit, onda on mora u zavisnosti od tržišta da se ponaša. Znači, veoma tu mora da vodi računa, jer baš sam razgovarao sa Ivanom Ivkovićem, našim kolegom sa Sport klub Hrvatske. Čovek je lepo rekao da retko koji fudbalski klub generiše profit. Jednostavno nije ni to toliko profitabilno kao što se pa, ovde predstavlja, nego najviše ti veliki biznismeni koji ulaze u fudbalski klub najviše peru imidž preko njega, jer biti vlasnik, ne znam, Manchester City, Paris Saint-Germaina ili nekog tako, Manchester Uniteda, to nešto ti piše u portfoliju, znaš, i onda ti malo opere sa toga da si ti, ne znam, juče finansirao neke organizacije i tako dalje, pa se to malo izbriše iz svesti javnosti i više, on je vlasnik Manchester Uniteda i tako dalje. Mislim, sve to zavisi, mi smo tu toliko miljama daleko, ali je nešto što sam drugog teo te pitan kad sam se dohvatio košarke, to naravno za fudbal. Ti Kako ti gledaš na to što i Zvezda i Partizan imaju dominantan upliv stranih igrača, znači nije to ono 4-5, nego čitave petorke, čitave 12 su maltene strane igrači, a domaći igrači dobijaju tu neki prostor, naš reci mi ono, samo, izvini, jel znaš Katarinu Vlašak? ne, Stoji mi ovde u invajtu da mogu da je pošaljem poziv. Ne znam, možda to Zoom nešto možda, možda, Roka okreće vrlo. da, Ja ne mogu sad da gledam sliku ko je šta je, mi se jasno. učinilo da... Pa, da, to je neki trend, ono, kao, tako je svuda u Evropi, pogledaj grčke, turske, španske timove, realno,
ko ima više od, pa ne, dva, tri domaći igrača, to je to. I to je kao vrlo retko, a to su košarkaške zemlje. Gledam u fudbalu, kad izlaze timovi kao za neku utakmicu, bez obzira da li je derbi, nije derbi, i vidiš zastave, kao imaš 2 do 3 engleske zastave, pritom je najčešće golman Englez i neki tamo koji je polureprezentativac ili kandidat za reprezentaciju, tako nešto. Ovo ostalo su ti sve stranci, mislim, nema tu priče. Ogromno je tržište i to čuveno Bosmanovo pravilo je otvorilo Pandorinu kutiju, mislim. Ne kažem da treba da se vrati, da budu samo 3 stranca, ali zamisli sad ti da je to staro pravilo 3 stranca i sad ti treba da kupiš 3 igrača i promašiš 2. Da. A dao si pare i ovo i ono, znači, ovako kupiš 15 i pogodiš 1, 2, 3, ovo ostalo povrijeđen, ne igra, ima perut, ne znam šta, levo, desno, i to se nekako raziđe, ja gledam i ova Partizanova generacija, za Partizan bi bilo super da ti mladi klinci, ovi klinci, da ostanu barem 4 godine zajedno, ajde, kao bar 2, znaš, da sazreju kao Što igrači. znamo da je nemoguća misija u Nemoguće je desiti, suštini. evo ti, u Zvezdi već, proseki od ovih klinaca, koliko? Mali Mijatović, pa ovaj, pa onaj, pa evo sad će ovaj Kostov, nevjerojatno da će igrati više od 6 meseci, maksimum godinu dana u Zvezdi, za njega će da uzmu dobre pare, ali verujem da i ti klinci, ko zna, mislim, znaš, kao, seća se Pižon kad je pričao, kao, njega su malo te ne kaznili, jer on je nešto imao, trebao da potpiše za Arsenal, to je bilo staro vreme, znači sad te neko iz Jugoslavije koja je bila jaka u svim sportovima, ali opet Arsenal jedan potpiše stranca, ima pravo, ne znam, tad je valjda bilo pravilo 3 stranca, više Ja ne mislim znam, dva. Ja mislim dva, dva. i Tako da. čak mislim, jedino što je kod njih valjda bio plus, što su mogli svi iz Velike Britanije Ma kao to da se jest. računaju kao domaći. Tako domaći igrač. A onda je imao 27,5 godina i onda mu nisu dali namerno, kao, i on je posle otišao, ali nešto je bilo oko vojske, da su mu pretili da treba da služi vojsku i ovo ono, ali to su za ove sadašnje stvari crtani filmovi, što sad. Ljudi misle I ja ne da. znam ništa, pravo da ti kažem, žao mi je, izvini što te prekidam, žao mi je što ljudi malo nisu iskreniji u tim podcastima i sve tu u vezi toga, što ne kažu neke stvari kako jeste, ali znaš, ugase se kamere, treba da se vratiš kući, a mrak zna da bude jako crn. Vidi u Tako da, suštini, pazi, u suštini je dosta stvari i možeš da vidiš i sve. Ljudi, ja kad vidim da danas ljudi kažu, a zašto mi ponovo ne uvedemo starosnu granicu? Pa zato što između, ne znam, 91. i 2001. su se ogromne društvene promene desile u Srbiji po najmanje, mislim. To je ono najgore što mi ne pratimo svet. Sam si spomenuo Bosmanovo pravilo. da, Bosmanovo pravilo je tu veoma, znači, bilo bitno. Ono je tu napravilo tu veliku revoluciju da igrač može da ode kao slobodan, a potom si imao, a pre toga imaš ugovor iz Maastrichta. Znači, gde se praktično regulišu radni odnosi u i radna Evropskoj uniji snaga. na kontinentu. I ti praktično ne možeš kao država tu da deluješ samostalno ukoliko želiš da učestvuješ u EFI-nim takmičenjima, ukoliko hoćeš njihove fondove i tako dalje. Da, Znaš, tako da prosto ne vredi, Srbija se tu ne pita. Ljudi, zapamtite, kada bi Srbija uvela to da ne može da se oda, to može Fudbalski savez, na primjer, ne znam, uz ok. pomoć Srbije, svaki igrač bi na FIFA-inom i UEFA-inom sudu dobio glat Fudbalski savez Srbije, klubove, bilo koga. I bilo bi To mu se, pušteno da ide.
To se nikad Mislim, više neće desiti kao pa što... upravo tako, znači to su te neke radosti, mi sad moramo da razmišljamo u tim okvirima. Pa kao što se nikad neće desiti da Steaua i Zvezda ili bilo koji klub, da ne misle ljudi da bilo koga vređam, nego iz ovog dela Evrope da osvoji Ligu šampiona. Aj što je drugačiji sistem takmičenja. Neki kažu, ne znam, Gullit je pričao da je ranije bio mnogo teži sistem takmičenja po njegovom mišljenju, zato što si imao neispadanje, realno imao si Da. dve utakmice od prvog kola, pa ti bačio moraš, važio je go u gostima i moraš da prođeš ove one, nije bilo da, ne znam, izgubiš dve utakmice, dobiješ sledeće tri i prođeš, ne znam, u top 16, ili već kako to ide, parafraziram sad, ali kao, za njega je to bilo mnogo teže, jer je svaka utakmica bila na ispadanje. Znači, I možda nije ispada... bilo, dobro, i nije bilo dirigovanog žreba, mislim, Pa da, Real i Napoli su mogli da se nađu odmah u prvom kolu i to, na primjer, bila velika tragedija za Napoli sa Maradonom, što je odmah igrao u prvom kolu Kupa šampiona protiv Real Madrida. tako da što kaže moj drugar, koliko para je, toliko i muzike, jednostavno, Pa isključivo je to... mnogi kažu da se tako i stvorila Liga šampiona, da je, na primjer, Berlusconi bio, pošto su i Milan i Napoli tada igrali Kup šampiona. Milan kao evropski prvak, a Napoli kao italijanski. I Italija je imala dva predstavnika, znači samo su šampioni tada igrali i on je bio na Santiago Bernabeu i razgovara on sa ovim Sainzom, koji je tada bio predsednik Reala, kažu kakav je to način, bre, vi odmah igrate sa Napoli. A Napoli bi trebalo da bude kandidat za polufinale kao i Real Madrid, kao i Milan. I mi sad tu igramo da bi posle prošao dalje, ne znam, da bi pročistio se žreb za neku Steu, neko. Znaš, i onda kažu, čekaj, mi moramo, i da su od tada praktično napravili pakt dva najmoćnija lika, to je se pridružio Tapi i da je tako krenulo da se pravi Ligu šampiona. Pa recimo neki tim sad, eto, nek bude iz Mađarske, ajde, A nek bude bilo pa to. če, napravi vrhunsku generaciju i ako uradi te godine nešto možda uradi, sledeće godine taj tim više ne postoji, jer će da pokupuju sve što valja, od Da. golmana do fizioterapeuta, do onog dečka koji su tu skuplja lopte, i to ti je to. Znači, ti imaš vrlo kratak vremenski period da nešto uradiš sa tim mlađim igračima, a u košarci je ipak to drugačije. U košarci imaš NBA koji svi žele da odu, to je normalno. Pa imaš sad i Ako koleđe. ne, a da, i koleđe, sad se koleđi pojavili, baš sam gledao malog Stojakovića, Da. pardon, i Andreja, isti ćala, ono, nevjerovatno. Onda, što kažu, ne treba DNK analiza, potpuno, čak i pokreti, frizura, i šut, mada mali više ulazi unutra, ćale moj bio, kao što znamo, Da, šuter baš klasičan. šuter, prangiješ, ali sad su ti koleđi isto nude fantastične uslove, znamo kako funkcionišu koleđi u Sjedinjenim Američkim Državama, isti, ko je tamo sve završio u koleđu, dužno poštovanje, Da. ne znam, ali samo nemoj da praviš sranje, nemoj da praviš probleme, 4 godine tu da si u redu, da povremeno dolaziš na predavanja i pravac NBA ako nešto urediš, naravno. A tako je, ti onda Tako, imaš generalno ograničeno tržište za Euroligu uopšte. Mislim da ni ovi najbogatiji Euroligaši nije baš da trljaju ruke. Možda oni mogu da uzmu Mirotića pre nas ili Majka Jamesa eventualno, ali ovo ostalo, to se svi grabe, svi popunjavaju ko prvi dođe i to je tu negde i mi vidimo sada po tim utakmicama. Kaže Zvezda i Partizan, oni su u igri protiv svakoga. Oni su u igri protiv svakoga. to apsolutno. Partizan eto ima trenutno negativni rekord, kako ovi kažu, ali Pa mogao je da kad dobije pogleda... Barcelonu, mogao je da dobije Pa to, Olimpijakos, već bi pa bio to sam tu. upravo teo da kažem, eto, oni trenutno imaju 4-6, ako se ne varam, samo da nije onaj baća zvekno s pola terena onu trojku, to je već 5-5. Znači ti si na 50%. Znači, treba imati i sreće, znači čovjek je Apsolutno. šutno divljačku trojku,
Tako je. ušlo je 10 puta da je šutno, možda bi jednom ili dva puta ušlo i to da ga niko ne čuva. I onda kao, i onda to što su Luka i Kuzma pričali pre neki dan, neko je, neko je izvadio podatak da su, pardon, prva 4 kola Evrolige u košarci je bilo 53 povređene igrača. Znači, Ma što da, pa oni, to je... što oni koji su došli povređeni iz sa olimpijskih igara, ne znam, evropskih svetskih takmičenja, kvalifikacija, prozora, ovoga, onoga, što su došli s nekim povredama koje su vukli iz koledža Pa ili nije iz ti, već sad NBA, imaš najčešće, 4 utakmice više u Euroligi ove sezone, da, nego da, da, ranije. A inače je bilo i prošle sezone bilo mnogo povreda. Povrede kreiraju. znači 53 povrede, pa 2,5 tima cela, i to, svi kažu, kako ovi, druže, ako si igra basket ikada u životu, znaš da NBA liga je napravljena tako da se jednostavno čuvaju najbolji igrači. Ti tamo imaš u nekim situacijama čak i ugovorom propisano koliko moraš da igraš minuta. Znači nema trener poludi pa te stavi na klupu celu utakmicu, ne vidiš loptu. Pa to je bilo i Ne može, ranije, čekaj, sećaš se sa Jordanom kada se vraćaju iz povrede, njegova koja druga sezona. I bilo je da su trener i GM ratovali praktično koliko on minuta sme da igra. Jer oni su da. mislili da se više ne vraća, da oni puknu za play-off, da budu na draftu visoko i tako dalje. Međutim, ludak Drugo, monstrum meni je je ovo, hteo da se vrati da igra. I onda je bilo, da, smeš da igraš 5 minuta, onda ga izvede na 4,59, onda on iz moljaka trenera, daj bre, ono, 5,22, znaš, i tako dalje. Već tada si da, imao, to je bila koja, 86. 7. ovo, NBA jeste 82 utakmice, ali jeste izgustot raspored u redu, ali drugačije se odbrana igra nego u odnosu na Evropu, zato Evropljani, NBA igrači ne mogu da se tako lako naviknu na sve ovde. Drugo, ti imaš garbage time dosta često i mnoge druge stvari, i drugo, medicina i opšte oni imaju kao svoje, ne mogu kažem bolnice, nego rehabilitacione centre, da imaju po 25-30 fizioterapeuta, lekara, kardiologa, Ozbiljna ovih i priča. onih, znači ono, i opet se tamo dešava da se ljudi povređuju. Ovde je to umanjeno, ne sviđa mi se što Euroliga hoće da imitira NBA ligu u nekim stvarima, veći broj utakmica, kao što smo videli ove godine, ne donosi kvalitet, nego može čak i da pokvari kad svaki tim ima barem jedan, dva ozbiljne igrača povređena za koje plaćaju 1,5 miliona, 2 godišnje. I A vidi nešto, ja sam baš gledao, ja jesam protiv ovog sportskog aspekta Evrolige, znači da se ulazi na pozivnice, da plasman u prvenstvo nije važan i to sve, znači da su važni neki drugi faktori šta ti obezbeđuješ, budžet, onda, dobro, ti infrastruktura, koliko ti, u kojoj hali igraš, koliko navijača i tako te stvari. I sve to tržište samo, međutim, onda i sistem takmičenja, da je jedna liga, da nisu ono grupe i tako dalje i tako dalje. Međutim, mi vidimo poslednje 2 sezone u Euroligi da se igraju nikad neizvesnije utakmice, nikad manja razlika nije između, ne znam, prvog i 16. 14. tima, za razliku od nekog ranijeg perioda gde se znalo imaš ti 4 ekipe koje baš ono odskaču, koje su ti maltene rezervisane za Final Four, imaš 2, 3 koja negde mogu da pobede nekog od ta 4 u play-offu i da ulete i ostatak bori se za mrvice, pa jel tako, možda to i dolazi s tim padom kvaliteta, ali zaista imamo uzbudljivije nekako takmičenja. pa jeste, promenilo se mnogo toga, kad sam pominjao Zvezdu iz TU, treba pomenuti Partizan u košarci,
Beše 92. to bilo, Jeste, tako? jeste, 92. Znači, mislim. oni su ljudi igrali na neutralnom terenu, osvojili su prvenstvo, znači Ligu šampiona, dobro, drugačiji je bio sistem takmičenja, ali opet nisi mogao da dođeš i kažeš dobar dan, evo ja bi da osvojim, ali da si igralo u punom pioniru, to bi bilo, ne bi se postavilo pitanje da li će da izgube jednu utakmicu pre, ne znam, play-offa ili Final Foura, kako se to igralo, tad se igrao Final Four, ja mislim Jeste, sam. jeste Final Four. Bila je pre I toga četvrtfinale, ako se ja ne varam, a neko će me verovatno ispraviti. Ja mislim da je Partizan četvrtfinalnu seriju protiv Knora igrao u Pioniru. Ali, možda jeste, da. da, ali samo to. Ako je to igrao ono, ligaško, pa to je čak bio i slični sistem ovom današnjem nego što je u toj bio među fazi, imao si dve grupe od po 8. Da, Partizan je dobio Jeste, to sa, oni, koliko se ja sećam, nisu imali nijednog stranca. nisu. Time ispravi, znači to je bilo sve najbolje iz stare Juge. Tako je. Mislim, ono kao, to sad ne možeš da napraviš, mislim, jednostavno ne možeš. Da. Bilo bi super da imaš kao 7-8 minimum domaćih igrača, Mi pokušavamo, pa izvini, mi pet pokušavamo, i da Zvezda i daš, Partizan pokušavaju da vrate svoje igrače, znači one koje su bacili u beli svet. Evo Zvezda je pokušala sa Vasom Micićem i Gudurićem, nije moglo da parira ponudama HPL-a i ovog Milana. Partizan jedino što uspe da vrati do sada Marinkovića, tako da, to je realnost. I pa sad da, mi da, moramo da se kažem ti, zadovoljimo strancima. naravno da moramo sada, ali kažem ti, bilo bi idealno, eto, Jeste, pa sigurno. minimum pola tima da budu domaći igrači i da ti se otvoriš, da uzmeš 5 stranaca i to da ono, da znaš šta si uzeo, a to znači Pride ovo što mnogi komentatori, navijači, nazovimo i kako hoće komentarišu, pa dobro, što se ne uzimaju mladi igrači kako nekada? Da li nekad si imao ozbiljno takmičenje u smislu Jugoslovenske lige? Pa i Winston i Uba Liga je čak bila ozbiljno takmičenje. Danas nemaš tih takmičenja. Ni ABA Liga nije toliko jaka kao što se opet je mnogo jača od KLS-a. I ti tu igrač, mislim, on može da se pokaže recimo u sezoni kao Jokić i posle toga nema. On ako ostane, nastavit će da stagnira. On mora da traži pa jače da, takmičenje. pa da ispadnemo kao sad dve babe koje pričaju o prošlim vremenima, ali ja se tačno sećam, ono, gostuješ, kažem, potpuno svema za koga navijaš, gostuješ u Tuzli. Ma da, Ako si odigrao 1-1, nije neki neuspeh. upravo to. Odigraš protiv Veleža, odigraš protiv Olimpije, u redu. I posle igraš protiv Hajduka, to ako dobiješ, ti si dobar protiv Dinama u Uznao Zagrebu. je Hajduk da te pobedi u Beogradu, Pa mislim. da, onda Bez dođu, ali problema, ako ona, mu se stvori generacija, i zato mi, čuvaj se. i onda oni dođu ovde i to su utakmice, dobro, derbi je svetkovina, derbi je nešto najveće što imamo, ali Da li, ti si imao mnogo vidiš to, derbija već pre toga i na neki način... pa ne, hoću ti kažem, zato mi nije jasno zašto ne mogu da naprave ovaj, kako bi to zvali, ABA, već po sponzoru ili Jadransko, ja to zovem Jadranskom, kako se u početku U zvala, fudbalu. da, u fudbalu, zato što kažu kao, pa bilo bi divljenja, pa dobro, mislim, možda se dešavalo i u početku Jadranske lige da su bila naše ono, ali druže, ako to je pod nadzorom UEFA, kao što bi bilo i ovo, ono, ne Pa možeš pre baš ti svega, sad da vidi, zapališ stadion ali i da izvini, kažeš, Džanki, izvini, ali kako uspeva policija da sačuva red u derbiju, kako uspeva da sačuva u Euroligi, u evropskim utakmicama? Pa izvini, pa nama su i Englezi gostovali. Šta, Englezi su divni navijači. ako oni su najgori od svih. Pa mislim da Ne, se to sve lepo sačuva. Pa na pa kraju naravno, krajeva, ako pa se za, plašiš, svi bi se dogovorili da nema gostujućih navijača u početku. Svi bi se, ja mislim, dogovorili eto, nek bez prođe, problema, pa da vidimo kako ide. Na kraju krajeva možeš i da podeliš, ne znam, 5% kapaciteta stadiona i eto, mislim, ono, karte, razmiriš, toliko može da se čuva. Mislim, to je meni šuplja priča. Meni zaista šuplja priča, tehnologija je dovoljno napredovala, znaš tačno ko a je došao od upravo. gostujućih navijača, možda ga juriš
preko Interpola, preko Ma cele daj bre, Evrope, da je naše napravio policije neku... tačno znaju koje su huligani i onako već i sarađuju naše policije bre. Ono, tačno se razmeni, a ovaj vam je ušao u zemlju, hoće da vam Da, ide na utakmicu ja bre i poštujem tako ove dalje. sve naše klubove i sve to, ali mm, jednostavno Meni opet bi je se taj igrao, opet bi bezbednostni se... aspekt mi je zaista šuplja priča. Jeste, to je potpuno, znači kada se gazde klubova na prostorima bivše Jugoslavije budu dogovorile oko para i deljenja novca i neki tako stvari, to će se završiti za 2 nedelje. E pa Jer pazi, vidiš, ti uz dužno poštovanje svih domaćih fudbalskih klubova, ne govorimo o Zvezdi, Partizanu sad, i to su dobre ekipe i ima stvarno i dobrih igrača koji malo pa čuješ otišao tamo, ne znam, u Championship, pa tamo se igra preozbiljan fudbal, ono kao i tako dalje. Mi sad ti sigurno jedno 30.000 ljudi i na stadionu Partizana i na Zvezdanom stadionu kad dođe Dinamo. pa Znači, naravno, to nosi sa borba sobom. za bodove nije evropska utakmica, ali nema, to bi se igralo. E pa sad ti onda Bačo kupi 10 pogrešnih igrača i daje za njih 50 miliona evra, pa će navijači ti zakucati na vrata. Drugo, koliko ja znam, ne znam da se nešto promenilo, Real i Barcelona i ti neki veliki klubovi, pogotovo Real, ima svoju skupštinu, ali nema skupštinu tamo da neko sedi i kao dođu malo da popiju, pojedu i ako treba To nešto su dignu članovi ruku, kluba koji nego to su ljudi redovno koji, plaćaju, mislim, da je kažemo članarinu, ali to je pritom to na malo to više. su i ozbiljni sponzori Pa koji naravno. imaju i oni će da kažu, ček, stani, koga si mi ovo doveo, kao 5 puta ste kupili od tog istog menadžera desno krilo, ne zna bre, ne zna da hoda. Čekaj, ću ja to da plaćam? Neću, odo ja. E pa nećemo, vidjet ćemo ovo ono. Znači, ako tako Real može da posluje, i onda si dobro, oni imaju, naprave stadion od koliko, milijardu i Dobro, nešto posle vidi, Barca, ali i ono govorimo o kao, Realu kao brendu, međutim, ti si tu u pravu, ne mora čak ni ta klasična privatizacija za Zvezdu i Partizan, ali potrebno je da ti klubovi budu, da se osamostale, bre. Pa neka budu i ta akcionarska društva na kraju krajeva, neka se bira neki predsednik koji će da ostavi depozit, kao što je to u slučaju Barcelone i Reala. Mislim, to je zato planirano. Planirano je da neki građevinski magnat bude predsednik, da on ne sedne tu da bi zarađivao ne znam ti nija kakvu lovu, nego da mu to bude upravo portfolio, kome neće biti frka da ostavi, ne znam, 50 miliona dolara, znaš, nego zato što mu je jeste, prestiž da bude. Ovde ali može da bude svako, 10 miliona, na primer. I sad zamisli, i on dovede da mu bude, ne znam, generalni menadžer, neko ko se razume u posao, neko ko će, i to tako ide u normalnom svetu. Sad mi nismo normalan svet. To moramo da pa, budemo, ali, mislim, čak i taj svet kad poludi, normalan svet kao što imamo sada, on ludi po nekim drugačijim zakonitostima nego mi što ludimo. pa da, ali kažem ti, nisam siguran da će se to u skorije vreme desiti, jer to nikome ne odgovara, bez obzira ko je na vlasti. A ja bih volao da ponovo gledam, kao što sam nekad gledao, ne znam, gostovanja i Dinama, i Hajduka, i Sarajeva, i Veleža, i Želje. To su stvarno bile posebne utakmice. Opet kažem, ne mislim ništa loše o našim klubovima, ali da napraviš ligu gde ti ne možeš da pobediš 15 utakmica za redom sa gol razlikom 75-2. To nema nigde na svetu, razumiješ, postali smo kao, ne znam, Izrael koji ima tipa 2 tima i to ti to, ovi ostali učestvuju čisto da ne bi oni igrali 27 puta dnevno i godišnje. Znači, jednostavno, ne znam, očigledno da to nekom ne odgovara, a kome ne odgovara, mislim da navijači ne bi imali ništa protiv. Te gluposti neće niko da pravi probleme, ljudi će navijaju za svoj klub posle nekog Pa određenog neka pokuša vremena. neko da pravi probleme. Ali valjda zato imamo, mislim, tu policiju. Pa nije Valjda to samo zato stvar imamo službe. pa Da nije se... stvar ni to ni do policije i svega, nego kao, oni se plaše, ne znam čega se plaše, ne znam, na Maksimiru kad je bilo
guranje sa policijom i sve to. To je bilo neko drugo vreme, Pa to je bilo ljudi izvini, pre čekaj. skoro, pre 40 godina je Pa bilo, znaš, izvidi, ali mislim, znamo ko je tada i organizovao Delije na kraju krajeva, znamo ko je okupljao grupu, znamo šta je to sve bilo, a znamo i druga strana kako je to spremno dočekala. Mislim, nama se stalno događaju neke te stvari. Imali smo taj Maksimir, a po sličnom scenariju smo imali Đenovu, jel tako? Znači imaš da. navijače koji odu svesno da naprave nered i imaš domaćina koji kaže samo napred, vi napravite nered. Ne, Različiti ne, su motivi. Jedni su hteli da se izazove međunacionalna kriza i da se pokaže kako ipak Srbi i Hrvati to pa, ne mogu da žive zajedno, po Bogu, da bi posle mogli da sprovedu referendum, a drugi su hteli 3 boda da uzmu na mufte. Jer su videli da je tvrdo sa nama, da čak i onakvi kakvi smo raspolućeni, sve da je opet tvrdo sa nama, da ne možeš protiv Srbije tek tako ni na svom terenu da uzmeš lako 3 boda. pa da, ali kažem ti, možda je u početku bilo ono manjih problema, ali realno bilo je manjih problema ili većih i kad je nastala košarkaška liga, sećam se ono utakmica, bilo je ono ludilo, pa i ono ludilo kad je Kecman zveknuo ono sa pola terena, Znaš gde je bilo najgore? finale, Ali pazi, znaš gde je bilo najgore? Nije ni u Beogradu, nije ni u Zagrebu, nije ni u Splitu, nije ni u Čačku, niti ne znam gde se sve igralo. Najgore je bilo, izvini, u Ljubljani kad se igrao Final Four i kada onaj prvi Zvezdin Final Four, kad su igrali Zvezda i Zadar i kada su Delije napravile onaj prekid. Znači, to nigde se ne nisu. sećam, Pa da, ne mogu se setiti. i to na 9 razlike je za Zvezdu napravljen prekid i posle toga se Zadar vratio i onaj Amerikanac je zveknuo trojku, kasnije su Zadar i Makabi igrali finale, a Zvezda, to je bilo prva Skuni Pen, Ekezi i tako dalje. Ekezija. Tad je Makabi osvojio, tako? Ne, Zadar je pobedio na kraju i Makabija. Zadar, Da. Zadar. Zadar je zveknuo Zvezdu, a desilo se posle prekida. I to se, Ali kažem ti, vidiš, ja desilo sad na ne znam, neutralnom terenu u Ljubljani. su oni na kraju dogovorili kako će se igrati u Jadranskoj, da se to kao nešto igra, mislim da se još nisu dogovorili da li se igra Final Four ili se Nisu još, igra, još igra na, nisu, još nisu, još ne nisu. znam, kako možda počneš takmičenje, a da Pa ne to, znaš, to Jadranska liga može. mislim, to mnogo zavisi, prvo Final Four Ma daram, idu prve četiri, kad se igra ovako idu prvih osam, pa se razigravaju valjda do 3 pobede, drugačije je potpuna priča, normalno da a u drugačije za Final play-off. Fouru nema, izgubiš isposi, Pa ne znam da li će to da odluče u zavisnosti što Zvezda i Partizan urade u Euroligi, da li će igrati play-off, jer ako se bude igrao play-off ovde, play-off tamo, to jesu stvarno, mislim, iscrpljujuće, ali upravo zbog toga se definiše kalendar takmičenja ranije, ali, kažem, to je Jadranska liga, to su, to su te stvari. ono, Džanki, mi bismo ovako mogli još 3 emisije, u to nemam sumnje. verovatno, Mnogo ti hvala na gostovanju. Nadam se da ti je bilo lepo. bilo lepo. Poštovani gledalci, ništa, ostanite i dalje uz nas, pomažite našu borbu. Dakle, subscribe, Instagram, TikTok. Svako dobro.